Đački parlament osnovne škole Bratstvo odlučio je da svakog petka za svoje školske drugare organizuje filmske predstave u prostorijama škole. Prva predstava bila je prošlog petka. Škola nije mesto gde se samo uči, kažu članovi Đačkog parlamenta u osnovne škole Bratstvo. U školi postoji vreme za neke slobodne aktivnosti, pa ako se još pronađe i mesto, nastaju lepi projekti koji okupljaju veliki broj istomišljenika. Tako je nastala i ideja o školskoj filmoteci. Gledamo Pixels, jedan lep film za sve one koji su rasli 80-ih i 90-ih, znaju o kako se filmu radi, o jednom video junaku, zapravo junaku video igrice. Preporučila bi i ostalim školama da pokušaju zbog toga što stvarno nije potrebno niti neka tehnika posebna, već samo dobra energija i pozitivno raspoloženje. Cilj ove školske večeri, ove filmske večeri jeste da pokaže da škola nije samo mesto gde treba ubati i učiti sve na pamet, već da je škola mesto gde se možemo dobro zabaviti, gde možemo provoditi dosta zajedničkog vremena i da nam bude super. Koji je film na programu sledećeg petka osmislit će Đački parlament u saradnji sa pedagogom, ali pitaće se i publika jer i ovde je ono najvažnije.